Milena Kulić je diskvalifikovana iz elite, a to je produkcija saopštila takmičarima, ali i gledaocima. Tokom čitavog dana je bila u sukobu sa Nenadom Matanovićem Bebicom, ali i prilično negativna prema ostalim takmičarima, no i prema samoj sebi. Ipak u jednom trenutku je prevršila svaku meru, te je logičan sled okolnosti bila i njena diskvalifikacija. Naime, dok je Bebica spavao u sobi, Miljana je odlučila da ugrozi njegovu bezbednost i život. Uzela je šolju i prišla, te i sve snage ga gađala u glavu, odnosno potiljak bivšeg dečka, što je moglo imati kobne posledice. Ostali takmičari su bili prestravljeni i vrištali, a produkcija je hitno reagovala i izvela Miljanu. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.